Rod i slava ne idu uvek ruku pod ruku. I svako ima svoju visinu i svoju muku. I da nađe meru, da niti smo najbolji i najveći i da nismo ni najgori i najslabiji. Serija Rodoslavci govori o ljudima i događajima čija je svetlost neugasla i pod nanosima vremena i nesigurnog ljudskog pamćenja. Za mene je pesma život. Rodoslavci govore o dobru, jer u dobro veruju oni koji ga i čine. Subotom u 13:20 na prvom programu RTS-a.